bih rekao da se radi o teškom poslu, ali poslu koji ima u sebi nečeg ljudskog i to smo osetili kod njih. Pretpostavljam da vas to drži pored onoga što svakodnevno radite. Srbije, i oni su to rekli, pokazala nešto posebno drugačije od drugih. Vi to osjećate ovde, ja bih rekao, na prvom njihovom koraku. Da, da. Jeste. Ne znam šta da vam kažem, mislim, teško je da gledamo te ljude, ali tu smo da im pomognemo koliko god možemo, u hrani, u higijeni, u odeći. Traže oni to ili samo ćute, trpe i čekaju? Pa, najviše što oni traže to su papiri, da dobiju papire od policije, da što pre idu dalje, tamo gde su i pošli, ali naravno da traže i hranu. Gladni su, pošto putuju po 2-3 dana, pešice idu preko planina, tako da im je i ta pomoć potrebna, svakako. A kako izdržavaju pešice da idu? Da li imaju probleme? Elementarne stvari, žuljevi, noge, naravno, deca? Naravno, ali tu, znači, zovemo hitnu pomoć iz doma zdravlja, oni to... Ja, zovete se? Da. Hranu imate? Hranu imamo u dovoljnim količinama. Šta je potrebno u ovom trenutku što bi možda trebalo obezbediti? Pa treba će sad u narednom periodu zimska odeća i obuća. To će biti potrebno. Međutim, imamo probleme sa kontejnerima, sa magacinskim prostorom, tako da se nadam da ćemo to i rešiti u nekom narednom periodu. Koliko, recimo, se zadrži jedna grupa koja dođe ovde? Koliko traje ta procedura? Dobro, sa vaše strane, vi ste tu da pomognete. Sa naše strane mi to... Završimo to za kratko vreme, ali sad to zavisi od policije, ali i oni ljudi, znači, daju maksimum od sebe i ide to brzo. Ne zadržavaju se tu, znači, dan, dva, znači, to baš brzo ide. Šta imate u kontejneru sve? Hrana, higijena. Koliko vas, ekipa, pretpostavljam da se menjate, da radite, ili ste stalno tu? Stalno smo tu, svakodnevno. Koliko vas? I vikendom. Ekipa od 6 člana imamo još, volontera isto koji pomoći. Odakle ste sve? Iz Dimitrovgrada. Svi ste iz Dimitrovgrada. Kako se vi zovete? Vesna Todorov, sekretar Crvenog krsta. Hvala vam i svaka vam čast na borbi. Hvala vam. Hvala puno.